Uoči snimanja emisije Nikad nije kasno, Neda Ukraden, koja je ovog puta bila član muzičkog žirija, stala je pred naše kamere, a mi smo iskoristili priliku da njenoj naslednici čestitamo rođendan. Hvala od srca, hvala vam, baš ste divni. Čim završimo snimanje, kod nas je društvo spremno i čekaju samo da se mama pridruži. Neda se zatim prisetila i porođaja koji važi za jedan od najstresnijih perioda za svaku ženu. Znate šta, ja sam bila trudnica koja je jako dobro podnosila trudnoću. I ja sam sve to, treba da jedem to i to, belančevine, ne znam. I strašno sam jela salate. Ja ne znam kako sam se ja od te ribe i salate toliko ugojila. Imala sam 52 kile kad sam ušla u trudnoću i 74 kad sam krenula da rodim. Ali ja sam htjela da izbjegnem samo jedno. Da ne izgledam kao očajna neka trudnica koja je sva onako raščupana i umorna, iscrpljena i tako dalje, donosi na svet. I ja sam se lepo, odenjak mi puko, ja sam se lepo dotirala. Kao da idem na snimanje neke emisije, ponela fino svoje neseser, sve, probudila svog supruga, kažem, aj sad možemo da idemo. Kažem, šta? Njega panika uhvatila već. Pri ustajanju iz kreveta. Rekao, da, sve je spremno, samo ti da me odvezeš. I sjećam se tog aprila 19. u Sarajevu kad sam je rodila. Propadivao je sneg, onako bilo je hladno. Ali meni je bilo toliko toplo oko srca da sigurno to neću nikad zaboraviti. A drugo, od tog dana kad sam je rodila do dana današnjeg, ona je moja najveća sreća, definitivno. U studio na Košutnjaku Neda je stigla nasmejana, raspoložena i odevena u prolećnu kombinaciju koja je svima privukla veliku pažnju. Pa jeste, malo sam se zasitila i čizama i nekih kaputa i toplih jakni, nikako nekako da otopli kako treba. Ali ja sam željna proleća i sunca. I tako sam odabrala lepi sako i nešto što nagoveštava toplije vreme u kome se ja daleko bolje osjećam. Neda nam je otkrila i na koji način održava liniju i koliko često trenira. Pa svaki dan ili svaki drugi dan odradim svoje Tabata workout. Vodim računa koliko je moguće. Mislim, ja sam toliko na putu da ne može čovjek da se pridržava svega, ali zaista od toga da nema cigareta, nema alkohola, nema nekog prejedanja, naravno napijanja ili tako nešto. Ali svakako ne može čovjek uredno da vodi život ako si 7-8-10 sati na putu, ako posle ga pevaš i tako. Ali u svakom slučaju nastojim da vodim nekakav izbalansiran način ishrane. Kad sam ja kući, onda se zna da ja spremam, ja obožavam da kuvam. I nije mi sve jedno što jedem. Tako sam navikla i svoje ukućane i dečice i tako. Tako da mora čovjek da vodi računa o sebi. Naravno da bude žena negovana. Hoću sve to, skupa ja sam. Baš me briga, znam da to zaslužila sam. Evo, Nedo, na snimanju smo emisije Nikad nije kasno. Vi ste već bili gošće naše ove sezone jednom i prethodnih, naravno, dosta puta. Koja je emocija onako koja vas vezuje za ovu emisiju i šta prvo pomislite kad kaže neko emisija Nikad nije kasno? Znate šta, ova emisija, neću vam sigurno prva to reći, izaziva emocije i neku podršku širom ovog našeg regiona. To znači da je ta emisija ima jednu tu divnu poruku koju svi odlično razumeju, da je to poruka emocije, poruka talenta, poruka ohrabrenja ljudima koji iz bilo kojih razloga nisu mogli da razviju taj svoj talent, karijeru ili šta već. Ali ja se iskreno svaki put zapitam, kad čujem divne interpretacije, zapitam se kako je moguće da ovi ljudi sad nastupuju u ovoj emisiji, gdje su oni bili sve te godine, decenije? Kako je moguće da je taj jedan talent, ma jako puno dobrih pevača? Kako je moguće da nisu uspjeli da taj svoj talent nametnu u sebi, svojoj okolini,
porodici, šta ja znam, neka podrška je sigurno falila, jel? I uvek se pitam, pa gde su ovi ljudi bili, kako su se skrivali? Sjajni su pevači, ima baš dobrih pevača je bilo i verujem da ima i večeras. Tako da, eto, to mi je prva misla. U svakom slučaju ima tu žicu plemenitosti, ima žicu ljudskosti, naravno, talenta i tako dalje. Evo i sami ste sada rekli da imamo zaista dobre pevače ovde, ali da se ranije nisu pokazali. Da li mislite da je faktor sreće negde, bez obzira na talenat koji neko posjeduje, u neku ruku i presudan da bi neko postao zvezda i da bi imao eto karijeru poput vaša? Sreća je svakako potrebna, da vam kažem. Ali za sreću se morate sami izboriti pomalo, znate, jer ako vam je dao Bog šansu, a dao je čim imate taj talenat, taj glas, šta ja znam, ljubav na kraju krajeva prema muzici, onda ajmo malo zgrabiti te neke trenutke, mogućnosti odlaska, takmičenja, tih raznoraznih audicija i toga svega. Ljudima se vrlo često ne da. Drugo, mnogi su verovatno počeli i negde će završiti svoju karijeru u kafani ili tako. Možda su mogli biti neki poznati i popularni umetnici. Prosto su negde bili zadovoljni možda nekim ispod prosječnim plasmanom svoga talenta, jel? Ali znate šta, tu je često nezahvalno biti i sudija i nekakav davalac saveta. Znate, neko voli toplinu doma, a karijeru prepušta nekim poput mene koji su ceo život na točkovima, danas u jednom, sutra u drugom gradu. Malo ljudi je spremno na to. Ova priča zvana slava, popularnost i tako dalje ima jako veliku cenu. E sad, ko nije spreman da plati, opredeljuje se za nešto drugo, neko drugo zanimanje ili prosto neki drugi vid izvođenja. Evo, za kraj, recite mi, naš Mare je ovde 8 sezona premijer i predsednik žirija. Da li biste se vi prihvatili neke takve uloge da budete stalno član žirija? Ne ovog takmičenja, nego nekog drugog? Ili mislite da je... Jedino ovog, drugog ne. Drugog ne. Ovo je nešto što, kako da vam kažem, radite sa zadovoljstvom, ne ponižavate izvođače. Ovo inače ne shvatam kao utakmicu ko će kome održati lekciju i reći ne, ti si glup, netalentovan, odvratan ili ružan, nego prosto nagraditi nekim lepim komentarom i to što su ljudi skupili hrabrosti i došli u verovatno poodmaklim godinama.